Dobrodošli braći moji na novi klip na kanalu. Ovo je malo ozbiljniji klip jer mislim da jednostavno dugujem to neko izvinjenje svima vama koji ste čekali. Koliko god da je to bilo jedna osoba ili 50 osoba koji su čekali i klipove i live-ove, dugujem neko to izvinjenje. Mislim da je okay s moje strane da to kažem. Samo sam želeo u ovom klipu da kažem izvinite. Kad sam dobio strajk, obećao sam da ću da se potrudim da budu daily upload klipovi. Nakon toga sam izbacivao svaki drugi, treći dan, sad izbacujem jednom nedeljno klip. Postoje tu niz faktora zbog čega izbacujem jedan klip nedeljno, ali najveći razlog tome jeste to što konstantno radim. Koliko vi to verovali ili ne, ja stvarno dosta radim. U zadnje vreme sam baš i dosta popodnevne smene radio, tako da bukvalno odem na posao oko 4-5, vratim se kuće oko 12 i nikako to vreme nisam niti za streamovanje imam, niti da snimim neki klip. Međutim, i to i pre posle kada imam vremena koliko toliko da snimim neki klip, ostanem bez ideja, apsolutno, jednostavno upalim kameru da probam nešto da snimim, ne ide, ugasim je, jer jednostavno znate ono kada snimite neki klip koji se vama lično ne sviđa, to ne može da bude dobar klip. Znači jednostavno, prvenstveno treba meni da se sviđa neki klip da bi ga izbacio. Iz tog razloga ne izlaze klipovi, znači prvenstveno zato što mnogo radim i dođem umoran s posla, sjeban, nisam sav svoj, razumete ono, nisam jednostavno svoj kad upalim kameru, umoran sam i tako dalje. Isto tako i sa streamovima, koliko god si ja trudio da stignem da dođem kući ranije da bi mogao da upalim stream, uvek dođem oko pola 1-1 i već sam umoran, već mi se spava i tako to, tako da kada dođem s posla, nije mi ni do čega, osim da malo iskuliram na YouTube-u, gledam neki stream ili nešto, ako neko streamuje, i da legnem da spavam. Ja mislim da ja vama dugujem to jedno veliko izvinjenje, i što na neki način nisam bio karakter što se tiče tih daily upload klipova, ali opet kažem, to je iz prostog razloga, zato što, kažem, prvenstveno mnogo radim, drugo, bukvalno sam bez ideja, iz dan u dan onako crpem svu moguću energiju da izvučem neku ideju, da pronađem šta bi mogao da snimam, a stvarno znam da imam milijardu ideja, ali jednostavno ne znam šta se dešava sa mnom, jednostavno ne mogu da nađem ništa što bi moglo, što se meni sviđa, a što će biti dobar klip. Tako da ovaj klip neki čisto, ajmo da kažemo, malo ozbiljniji, gde mi je jako krivo i bukvalno se cepam u sebi, mnogo mi se sviđa YouTube i mnogo bih volio da radim ovo što radim sada, ali jednostavno kako se bližimo tome da ću još malo streamovati na prvom kanalu, tako sve manje imam ideje za klipove i sve sam više uzbuđen oko toga da krenem da streamam opet na drugom kanalu, to jest na svom prvom kanalu, tako da ne znam šta bih vam drugo rekao, eto, još jednom, duboko se izvinjavam svima vama koji ste očekivali od mene, ja znam da sam vas razočarao, dosta vas, ali znam i da dosta vas razumete situaciju, znam da dosta vas shvatate da radim i tako dalje i da nemam vremena i sve to. Jednostavno, prioritet mi je sada da radim svakog dana i svakog dana radim i da za kroz par mjeseci, bo što jebi ga, u Srbiji nije toliko velika plata da možeš od jedne ili druge plate da kupiš sebi računar malo kvalitetniji, da kažem, sa kojim mogu da bude miran nekih narednih godina i da igram normalno neke ove malo zahtevnije igrice, tako da trudim se i svaki dan radim i očekujem da ću negde tamo oktobra, novembra da dobijem komp, da ga sklopim i krećemo ludo sa streamovima. Do tad će biti sve klasično, znači Omegle i tako neke old school igrice, sve dok ne priuštim sebi kompjuter. Tako da još jednom kažem, izvinite svi vi koji čekate klip, znam da sam vas izneverio na neki način i nemojte da mislite da sam u jednom trenutku pomišljao da ću da prestanem sa snimanjem, samo jednostavno sam demotivisan, nemam ideje, pogotovo što mi nadolazi stream za mjesec dana, krećemo ponovo streamovanje na prvom kanalu, uzbuđen sam zbog toga i opet prioritet mi je pre svega posao, da bih priuštio sebi novi računar, da bi bili kvalitetni streamovi, a i da bi bile neke druge igrice na kanalu. YouTube mi i dalje nije posao, znači to bih iskreno najviše volio da bude, ali za sada je to na neki način još nemoguće. YouTube za sada već još možda mi bude hobi. Ne može meni YouTube nikada bude posao. Posao je nešto što smatraš kao obavezom, dok meni YouTube nije obaveza. Meni je YouTube uvijek bio hobi, uvijek bila sprnja i to sve. Možda sam se pogrešno izrazio, voleo bih da mi YouTube bude hobi od kojeg bi mogao da zarađujem i da živim od toga na neki način. Ali eto, ja bih vas zamolio, čisto da znam ko je tu, voleo bih samo da stavite srce u komentar.
Vole bih samo da vidim koliko vas je tu, koliko me bodri, koliko me podržava zaista i koliko vas čekate klipove, streamove i to sve. Eto, ako ste stigli do ovog dela klipa, vole bih samo sada pauzirajte klipa šta god, samo stavite srce u komentar, jer na neki način bih volio da znam ko je sve tu, a znam da vas ima dosta, tako da srce u chat, a ja vama kažem da vas volim i da nemojte da mislite da sam odustao ili bilo šta drugo, samo kažem opet, posao je problem, nisam kreativan, nemam puno ideja. Iščekujem da dobijem dozvolu ponovo za streamovanje na prvom kanalu, tako da znate šta je. Volim vas. Čujemo se u sledećem klipu, a do tada veliki pozdrav za vas i ćao.